I pozdrav ljudi, dobrodošli u 5. epizodu preživljavanja na serveru. Danas sam i ići ću u rudnik malo da kopam, vidite kako smo presušili, nema ništa. Dobro, sad ću da krenem, vidim da li imam još neki kramp. Ovako, imam još jedan kramp. Možda će mi trebati jedna lopata, evo ovako. Sad krećemo u rudnik. Dobro, danas ću pričati neku, smislio sam ja neku temu. Mislim, nije neka tema, ali samo da kažem, danas je ponedjeljak u stvari i mi smo trebali ponedjeljkom se ide u školu, to se naravno, ali ne ide cijela Srbija zbog ovih vremenskih nepogodi, kako da kažem. Zbog toga cijela Srbija ne ide u školu, tako da možda ćemo već sutra da krenemo u školu, nadam se da nećemo, ali dobro. Tako da mogu sad da snimam 5. epizodu, mislio sam ako idem u školu neću moći i onda su javili da se u ponedjeljak ne ide u školu i da sam bio mnogo srećan. I to je ta tema bila, već smo, mnogo smo brzo završili. Ovo je 5. epizoda, evo ga Intex, to je jedan haker, kao što ste vidjeli u onoj epizodi gdje smo pričali o napadu, što su oni nas napali, a mi smo njih uništili. Taj Indeks i još njegovi ovi su imali hak. Mi smo, dobro, nije baš bilo je dva, pošto mi smo bili jednostavno jači, bogati i tako to, tako da oni nisu mogli nama ništa, ali imali su hakove, brate, svi oni su imali hak. Bio je Intex, a on se vrati na server, mi smo ih kidali. Posle su se vraćali bez armora na back stalno, to jest u home su se vraćali i hteli su, znači da nas ubiju, ali nismo uopšte mogli, oni su bili bez armora, mi smo bili u dijamantskim i onda su svi leftovali njih troje. I evo, sad se vrati Intex, ali on je bio najveći haker među njima, da ste vi vidjeli. Nas dvoje napadamo odavde i on samo pali njegov hak i udara i meni i Vuleksa i Minja 85, nas troje, to jest. Udarao nas, to mora. Ja iza njegom krenem mene da kidam, brate. I odbacuje me plus 5 metra, a mi njega ne možda ni da knockbackujemo, ali dakle nisam snimao tu epizodu. Htela sam da snimam, ali šta da radim, bagovalo mi je. Kad snimam igram PvP bagujem i tako da nisam smela da snimam, da me ne bi ubijali, da ne bi izgubili u ratu. Ali rado bih snimao da vidite kakvi su to hakeri bili, ali džabe njima hak. Oni ne znaju ni da ga koristi, baš dobro, samo Indeks znam. Pozdrav za Indeksa, nek se kine bolji hak. Ako hoće s nama već da se kači. Ako sam da uzmem malo. Ja sam rekao u prvoj i drugoj epizodi da neću da skupljam ugalj. Ali dobro, ajde ću da skupljam. Da, skupit ću da 64. Ajde. I onda više neću. Da, ako vam se sviđa teksture recite ili mi ponudite neku teksturu ako znate neku dobro da je uzmem. Jo, da li je 63? Dobro, onda ako nađem.
Znači vi mi ponudite neku teksturu, ja ću da ovo uzmem i igrat ću s tom teksturom. Ako mi neko drugi ponudi drugu, ja ću igrat s tom i tako dalje. Ova, da, teksturu nisam stavio u description, u ovoj epizodi će biti u description tekstura. I ako vam se sviđa ova tekstura, vi možete da je skinete. Tekstura se zove Endless Ridgecraft. Ako možete da je nađete. Ja ću vam staviti samo kako se zove, znači Endless Ridgecraft, tako se zove tekstura. Meni se sviđa najviše ovi mačevi jabuke i ovi. Vidite, ovi i ovi. Lopata, sekirica i kramp. Dobro. Sad da nađem neki rudnik ako ima. Ne, dole nisam bio. Ili ja sam. Sad ćemo da vidimo. Trebamo da vidim koliko snimam. Imam 6 minuta. Pa da, neće ni biti nešto mnogo duga epizoda, pošto sam sam, kao što sam rekao, kad sam sam mnogo snimam dugo, zato što je smor. Evo ga, jedan ugalj. Ajde će da uzme, pa ne mogu da stavim baš ovoliko. Uvijek kažem da neću, ali moram da uzmem. Nema šta, nije to, imam još jedan kamp. Mogu se da uzmem još onaj kamen. Ali dobro, nema veze. Ovako. Koliko sad imam, sam vidim. Imam već 17. I još ono i neću više stvarno. Šta će mi uliko ugalj? Ovdje imam, brate, stek, ladno. Možda se malo tiho čujem, ali to je zato što je jutro. Pa ne mogu baš da se derem. Ja ću pokušati malo jače da pričam, da bi me vi čuli. Nadam se da se dobro čujem, vidjet ću posle videa. Ja uvijek mislim za ovaj Iron Man Gold, iskreno. Samo vam, brate. Ne, gdje sam? Aha. Da, je moguće sve sam uz item, samo ovu lopatu. Dobro, ovdje ću da se zagradim. I onda ću. U stvari, ajde da odem do F-kuma i da završim epizodu. Ajde da iskopam još malo, još malo, još malo. I sad. I sad samo da me dele jedan blok do diamanta. Da vidimo da me deli jedan blok do diamanta. Nešto. I da, to je bilo to. Hvala što ste gledali, lajkujte, komentarišite, šerujte, subscribeujte. Pozdrav. Samo.